mi hoćemo da budemo među najjačim u našoj niši. A tu, znači, pričamo na tržištu, ima jako malo igrača koji su na tom nivou na kom smo mi bili, znači, šačica. I to je to, ja sad znam koliko oni prave, koliko ovi prave, koliko oni prave. Znači, okej, ja sad nisam tu, ja pravim malo manje, okej, treba mi neko koji će da me izgura da pravim više od njih. Ne da pravim isto, nego da pravim više od njih. Znači, ja sam doživjela baš veliki burnout 2015. godine. I jako puno loših stvari mi se desilo te godine i naprosto to je bila samo kulminacija. Znači, moje telo baš tražilo i telo i mozak mi je tražio odmor. I ja se sećam, ono, otvaram inbox, ono, more nekih neodgovorenih mailova i samo ako X. I tako sam znala da kraj. To je to. Kaže meni, a to pitanje mi je postavio, znači, kad smo počeli da radimo. Pitao me zašto mi je važan taj target. Ja i dalje, 9 mjeseci kasnije, dalje nisam imala jedan normalan razlog. Zato što u tom trenutku mi toliko novca zarađujemo da postaje kao Super Mario. Ti se sećaš Super Mario. Znači, kao Super Mario, ideš i skupljaš, ti imaš dovoljno i života i poena, ali ideš, skačeš po onim ciglama, skupljaš ti sve to, jer što da ne, ono se samo kojni gore vrte. Da, da. To je često u communityma da se kaže, oh, I have a team from Serbia. Zašto? Aha, nisam to znao. Da, zato wow. što... Ponosni su na nas. Wow, neko je ponosan na nas, ljudi moji. Pa da, zato što nas poistovećuju direktno sa Estonijom, na primer, sa Belorusijom, sa Ukrajinom. Znači, odatle dolazi IT šlag. Znaš što mene najviše nervira u našem društvu i to baš želim da se promeni? Jako čest feedback koji ja dobijam od mojih polaznika je najviše volim što si jedna od nas. Bukvalno je to rečenica. Prelepo. Šta to znači? To znači da ja nisam, sedim, onaj mudrac sedi na, i sedi na vrhu planine, meditira i kao u ponoć, da. Šestog Pustite dana. Pustite kampanju sada. Sada je trenutak, javila se. Kucajte ove ključne znači reči. Ja bez pardona. Freelance podrška. Snimanje ovog podcasta je podržao IST Hub. Ćao ljudi, dobrodošli na ovu epizodu. Ovaj put imam čast i zadovoljstvo da vam predstavim našu novu gošću Ivanu Petrović, Google Ads eksperta i što je najbitnije, čoveka koji radi samo sa dobrim ljudima. Tako je. Ja kad sam pročitao tu tvoju objavu, bio sam odušen i rekao, wow, čoveče, ovo je retko videti da neko napiše na svom profilu. Ovaj. Da. Pa da. Šta je bila inspiracija za to? Inspiracija? Znaš kako probudiš se jedno jutro i shvatiš šta su prioriteti u životu, šanse. ne baš. Nakon silnog rada sa svakakvim profilima, to ćemo tako nazvati, desi se taj trenutak što ja kažem kao da sam ovako dotakla neku mudrost, nešto i kao tad mi se sve otključalo. I to je taj, zapravo jedna 50-ta verovatno iteracija ko je moj klijent i ko je moj avatar ili ko je moj profil kupca, ko su ljudi s kojim ja želim da radim. I kažem ti, verovatno 50-ta iteracija i ako bih to nekako sumirala, to bi bilo to. Znači, skaliramo biznise samo dobrim ljudima. Savršeno. I mislim da je to tema o kojoj bi trebalo dosta više da se priča, jer svi pričaju klikovi, pare, da. Ajde, pričamo malo o etici, mislim. To je baš jako. Imaš 2 sata, 3. Koliko vremena imamo, kao? To je jako, jako bitna tema za mene i mogla sam jako mlada da napravim jako velike pare. Kad kažemo jako velike pare, znači pričamo o milionima na godišnjem nivou, da sam htela da radim neetične stvari. Zato što je najlakše prodati uz laž. Mislim, to je ono što bi se reklo prerequisite. Znači, šta ti treba? Pa treba ti samo da nemaš moralni kompas, ono, pokvarilo se.
To je to. Ja sam naprosto rešila da moje veštine i moja znanja se nikada neće koristiti za zlo. I to je bravo. To. Divno. I mislim da je ovo odličan moment da te pitam, pošto ja u svakom mom podcastu volim da se dotaknem prošlosti i toga kakvi su počeci bili kod mojih gostiju u podcastu. I želeo bih da mi kažeš ko je instalirao taj prvo odnos prema etici takav kakav jeste, a u isto vrijeme i taj preduzetnički duh koji te kasnije vodio ka tvojim poslovnim uspjesima. Sad ti čekuješ da je to ista osoba, nije. Odlično, još bolje, da. Ajmo prvo ovo lakše pitanje, etika. To je definitivno bila moja mama. Ona je bila medicinska sestra i neko ko je stvarno živeo svoju zakletvu. Za nju je taj odlazak na posao bio sveta radnja. I ne znam zašto, ne znam kako. Mislim, zapravo znam, ali sad je to dublja tema, ne bih sad o tome. Da kažemo da ne znam kako, naprosto to je njoj bilo jako važno. Bilo je jako važno da bude veliki profesionalac, da vrlo mirno, staloženo pliva kroz sve nestaložene situacije. Ona dugo radila na intenzivnoj nezi, na kardiovaskularnoj bolnici, to jest u kardiovaskularnoj bolnici, a onda posle toga otišla na intervencije u dom zdravlja. Znači, stalno je sebe stavljala, znaš, onako, naprosto na radna mjesta koja nisu mirna. Ali zato dođe kući i kaže, bravo. E, danas sam spasao čoveku nogu. I za nju je to to. Ja sam došla na ovaj svet da čoveku spasem glavu, ruku, nogu. To je to. Koliko je to težak posao, znaju samo ljudi koji su svaki dan tamo. Jeste, velika baš je žrtva. Ja mislim da tolika količina stresa i žrtve u jednom danu na toliko polja malo ko možda doživi. Pa znaš šta, ona je prestala da radi u vreme modernizacije i kada nisu bili KPI-evi kakvi su danas. Tačno u to vreme promjene je ona prestala otprilike da radi. I ona sama kaže da, tačnije tad mi je pričala, kad je videla koliko se kolege sada, verujem da je to i sad ista situacija ko ne i gora, gdje sad ti imaš, ne znam, na jednog lekara 50 i nešto pregleda u toku dana. Mislim da ljudi nisu svesni šta to znači za nečiju psihu, jer i taj lekar je opet čovjek. Kako, mislim, ne? Ja ne mogu da imam 50 interakcija u toku dana. Naprosto mogu dva dana. I posle toga mi treba 5 dana da ćutim. Jeste. A oni nemaju tu opciju, nemaju te luksuz i pritom imaju platu 100.000. Mislim, kako ti kažem, ono kao, meni je jasno zašto se nama sistem urušava. Tako je. Ja sam to od uvijek pričao da ti ljudi treba mnogo, mnogo više da zarađuju i da bismo ih i zadržali u ovoj zemlji i da bi bilo to stvarno korektno i pošteno. Znači, obrazovna institucija i zdravstvena institucija su dve najvažnije, dva najvažnija stuba društva. Tako. I to je nešto što bi trebalo da bude, po meni, plaćenije od predsjednika. Apsolutno. 100% se slažem i ne sumnjam da radeći u takvim uslovima, ona je sigurno razvila jak etički kodeks. Naravno, da, što je opet došlo sigurno i kroz njeno vaspitanje koje je prenalo na tebe. Da, da, i sila neko ograničenja, ali dobro. Pa dobro, da, da. Da, ona me naučila da radim definitivno, da radim do kraja. Jeste, bravo. To je to, znači nema polovičnih stvari. Ili ga odradi kako treba ili nema da ga radiš uopšte? O, nije bila ta opcija uopšte. Bravo. Kod mame nije bila opcija uopšte, znači radiš šta ti je rečeno. E, s tim delom sam ja imala problem. To šta ti je rečeno. I ja. I eto ti ga. I ja isto. Eto ti ga. I tako je niklo. Da. Tako je niklo to preduzetničko seme. Ja sam to mislila da sam i nađija, tako su mi pričali kad sam bila mala. Kad ono ispostavilo se da samo imam problem sa nametnutim autoritetima. Dakle, ja i dalje poštujem autoritet, samo ne neosnovan autoritet. Potpuno te razumijem. Apsolutno, to je, mislim, autoritet i nema ništa lepše nego imati mentora ili autoriteta koji stvarno zaslužuje tu poziciju i koji te motiviše i koji te vuče i da ti vidiš tu inspiraciju kod njega ili nje,
da ideš dalje, da pomeraš svoje granice, da izlaziš iz zone komfora, a ja mislim da ti, znajući druge stvari koje radiš, si pravi onako reprezentativac te priče. Trudimo se, da. Što ti kažem. Dobro, drugi deo pitanja. Da, drugi deo pitanja. Drugi deo pitanja je moj muž. Opa, bravo. Da, bravo, znači, divno. Eto, i on mi je namenjen. Upoznala sam ga sa nepunih 16 godina. Wow! Da. Wow. Pa to je prelepo. Jeste, nepunih 22 godine smo zajedno. Čovječ. I to je ona srednjoškolska ljubav, nažalost. Ubali smo tu statistiku. Što? Pa to su najlepše ljubavi. To su najlepše ljubavi. To je ono kad se upoznate pa kao bukvalno, deca da, i odrastete zajedno. Da, mi smo bukvalno odrasli zajedno, upravo. Jako je to lepo. I definitivno on je bio taj koji je maštao, leteo. Aha. Ja sam samo to gledala i kao fazon upošao ovaj lik, znači, bit će zabavno. Samo sam kao, bit će zabavno, eto, to je to. Malo, malo delo je strašno, da. Ali to je to. I sećam se, ja sam njega upoznala u periodu velikog straha. To je logično kad si iz radničke porodice, mislim, sasvim je normalno da se to tako odvija, znači kad si iz radničke porodice, naši roditelji onda žive po određenim formulicama, da to tako da nazove. Ne mogu čak i kažem žive u kutiji. Ne, žive po formuli. Znači, naučili su formulu življenja i po njoj žive. I svaki put je isti rezultat. Da. Ali bukvalno svaki put. Ne znaju da treba da promene neki deo formule da bi bio outcome drugačiji, odnosno da bi rezultat bio drugačiji. I onda dolazi on, skače bungee, znači, dete preduzetnika, znači, prepamet. Znači, ja sam imala utisak enciklopedije, to opet moram da vratim film unazad, pre interneta, razumiješ? Znači, nisam ono kao, jo, kako si pametan, mnogo si čitovi dana. Bili si pročitao, ne znam, si gledao nešto na TikToku, ne, znači, on je čovjek stvarno čitao. I ne znam, bilo jako zabavno pored njega i on je definitivno neko koji je otključao neka vratanca i prozore u mom mozgu koje nisam znala da postoje. 22 godine kasnije žena ovako priča. 22 godine kasnije svaka i dalje čast ne želim mužu. Da gubim. I tebi, ali stvarno ljudi, ja ne znam, ovo nisam skoro sreo, pravo da vam kažem. Ovo je stvarno prelepo i predivno. Znaš što mene nervira kod ličnog razvoja, sad kad moramo sad malo digresiju da napravim. I na to svaka čast. Lepa je motivacija, stvarno. Znači, gledaš ti tu svašta, gledaš tamo neke ljude, slušaš, čitaš, ali ljudi se zaboravljaju da mora da se uloži rad. Jeste. I ja, na primer, ne volim kad mi dođe neki coach, terapeut ili šta i kaže, aha, njemu sam pomogla, a ne sam, ili njoj sam pomogla da se razvede. I sad to valjda taj razvod predstavlja vrhunac razvoja ličnog. Da. I ja onda kažem, a kako bi bilo samo na trenutak da zastanemo i da kažemo, ok, a kako bi bilo da imaš studiju slučaja gde si nekome pomogao da prevaziđe probleme koje ima u braku. Bravo, evo, hvala ti na tom što si to rekla. Znači, kao, ja se sad pitam da li sam ja dovoljno uspešna, znači, ja nisam razvedena, čovječ. Znači, bukvalno, ono, osjećam, imam FOMO, čovječ. Respekt. Respekt. Da. Ja naprosto smatram da dve osobe sa poprilično zdravom glavom mogu da reše svaki mogući konflikt i nedobicu. Naravno da ih tako ima. Znači, mi smo promijenili naš odnos pa jedno 500 puta do sada. Da. Ali, znaš, ono kao, onog trenutka kad kreće razdor, to je kad neko kaže, ne, ovde ja stajem. Znači, da, ja neću dalje. Vidimo se, da. Ono kao, vidi on vrh da je gora, kao, ne zainteresno se. I onda sad kao, ali ona hoće da ide dalje i pošto on neće, sad ćemo mi tu da se raziđemo, tu, baš na tom mestu. Kraj. To je to. Ali ta ljubav u suštini, to je što ja stalno kažem, da ima ljubavi i nađe se način. Jednostavno, ako je ljubav u temelju priče, onda ljudi i traže i bore se i odriču se i sopstvenog ega i svega će se odriknu za sarad. Teško je jako, da. Teško je jako, Vlado. Znači, kad pričamo o bračnim odnosima, osobe koje smo najbrži, najspremniji da povredimo su naši partneri i naši roditelji. Jeste. Zašto? Zato što znaš da će ti oprostiti jedan i drugi, to jest i jedni i drugi.
Da, i onda, to u inerciji se dešava. I onda to nama, znači, što ja kažem, majmunski mozak preovlađuje i kao ti si uznemiren i životinski instinkt kreće i ti ideš po nagonu. Bravo. Znači, ti si uznemiren i tražiš samo brzi outlet toga. Gde ćeš da ga nađeš? Evo ga ovaj što neće da bude ljut na mene sutradan. Mislim, puno. Neće da me, verovatno neće da me ubije sutra i kao ti ovo. Da. Ali to je sasvim deo života i to je prelepo što ti u svom suprugu imaš i prvo bračnog prijatelja, saputnika, a u isto vrijeme nekog ko ti je, ajde kažem, u tom poslovnom aspektu te pomagao ti da uzrasteš i tako dalje. Da, to je jako bilo teško, intenzivno, pogotovo zato što sam ja jako velika radilica i recimo da bih mogla lako da izgubim kompas. I s jedne strane izazivao me da uvek idem preko svoje neke granice. Šta ja mislim da ja sad mogu u tom trenutku, to je prelepo i hvala mu na tome. Ali s druge strane, taj pritisak je nekad baš bio jak na mene. I onda dolazimo do one situacije da, naravno, kad si ti, ono, biohemija ti radi, luduje u organizmu, ti onda imaš potrebu da se ljutiš i da... naprosto tražiš samo nekako da se emocionalno regulišeš, a nažalost, pošto smo mi jako, da kažemo, siromašni u opisivanju naših emocija i osjećanja, mi onda, mislim, niko nas nije učio, nažalost, mi onda ni ne znamo šta, ne znamo prvo ni kako se osjećamo, ni šta nam treba da bismo to prevazišli. Yes. Sad sumeš. Tako je. I, bilo je trenutaka kad sam se jako puno ljutila na njega i pomišljala da li je sad ovo trenutak kad ja se razvijam sama, jer tako kažu ljudi, znači sad ti, znači ako ne možeš s njim, onda bez njega. I nekako shvatam da je taj kompas koji postoji u njemu i u meni, taj zbog čega smo mi dalje zajedno. Bravo. I to je to. Bravo, divno. Kako lepo. Mislim, toliko mi je drago što je priča otišla u ovom smeru. Nisam nameravala. Ne, zato što obično to su ono stvari koje ostanu... ja sam kao imao ovde neki koncept, totalno sam odustao od njega. Nema veze. Zato što mislim da je bitno da ljudi pričaju. Bitno je da čujemo i ovaj, kako da kažem, emotivni deo koji je sastavni deo naših života, pogotovo freelanceri koji rade onako zatvoren. Mislim, ti si bila freelancer, pričat ćemo o tome. Zatvoren si, znaš, niko ne priča o tim emocijama, koje su suštinski baza našeg postojanja. Apsolutno. Mislim, direktno, znači, osjećanja i emocije su ti direktno povezane sa freelancingom. Tako je. A sad ću ti objasnim kako. Ako ti imaš nepodržavajućeg partnera... Dobro. I kažeš sledeću rečenicu svom partneru. Ja ne mogu više ovako. Ja hoću da dam otkaz i hoću da radim nešto drugo. Ne znam šta. Ti u tom trenutku zapravo šalješ poziv na pomoć. Samo što mi to ne znamo još uvijek da kažemo. Ne znamo taj zahtev da iznesemo iz usta. Znači, zahtjev bi bio, molim te, pomozi mi u tome. Znači, odeš kod svog partnera i kažeš, molim te, pomozi mi u tome. Šta mi kažemo? Mi krećemo da šizimo, vrištimo, čuvamo kosu s glave, dramimo. I kao u fazonu smo, to je to, ne mogu više ovako, oni će me u grob odvesti, bla, bla. I ono kaže, dobro, vrate, samo mi se skine s vrata, znači ne mogu te slušam takvu. Zašto? Zato što je i on navikao iz drugih paterna da kad neko drami, ti treba samo da budeš ono što kažemo compliant. Znači, samo da budeš saglasan sa ti da to što pre prođe. Da. Da taj tepih koji se izgužava, samo da ga ispravimo, da možemo opet da se gazi tu normalno. Meni se, na primjer, baš takva situacija desila. Znači, ja sam doživala baš veliki burnout 2015. godine. I jako puno loših stvari mi se desilo te godine i naprosto to je bila samo kulminacija. Znači, moje telo baš tražilo i telo i mozak mi je tražio odmor. I ja se sećam, otvaram inbox, ono more nekih neodgovorenih mailova i samo ako x.
I tad sam znala da je kraj. To je to. Tad sam znala da je to i sećam se... Napravit ću majicu i onda samo X. Hashtag. Kad ne ide X. I 2015. Znači ja u tom trenutku već nekih 6-7 godina aktivno radim Google Ads. Ja kažem, Marko, ja mislim da ja više ne želim ovim da se bavim. To je bilo vreme kad smo se mi vratili oboje zapravo na freelancing. Meni je bilo previše svega. Previše svega. Totalno me to nije vozilo. I sećam se, ne znam, da možda je on bio uplašen, možda je definitivno je bio zbunjen tom mojom reakcijom, iako je video da ja sad realno ne uživam u tome što radim. I, znači, to se dešava 2015, znači, to je pre 8 godina. Što su još pre 8 godina. I on meni kaže, pa šta ćeš onda da radiš? Znaš, kao, tamo si napravila neko ime, neku ekspertizu, već se u našim krugovima znalo za naš rad, znalo se i za njega i za mene zapravo, pošto i on se bavi Google Ads-om. Ja kažem, ne znam što ću da radim, ali ja znam da ovo više nije put. Ima otvoren poziv u Maxiju. Da, to je to. U to vreme mi smo već uveliko živeli u Mladenovcu, tako da Maxi nije bio tamo. Maxi je ostao ovde, iz studentskih dana. I nebitno, dešava se da će ta situacija da ja vrlo vokalno kažem da je to to, da ja ne mogu to više i da mi treba pauza. I dešava se jedan možda najlepši trenutak u mom životu, a to je da sam ja ostala u drugom stanju sa mlađim sinom i da je ta trudnoća toliko problematična bila da sam ja morala da ne radim ništa. I, tako da je mene Aleksa, tako se zove momak, on me zapravo, on mi je pomogao da prevaziđem taj period, valjda zato sad mi payback time, znači zato mi je sad objašnjala zašto je morao da bude po njegovom, znači od kako je rođen. I ja sam stvarno u krevetu provela skoro celu trudnoću, pročitala sam preko 1000 knjiga u tom periodu, znači mahnito sam čitala, mahnito, znači to je bilo samo da mi prođu reči, da mi oči iskeniraju tekst. Ne mogu reći da sam se nešto udupljivala, razumeš, 1000 knjiga i po 1000 knjiga. Tako da, taj period je baš onako bio stresan i sad iz ove perspektive shvatam da je morao da mi se desi. Zapravo shvatam i zašto sam uslugama toliko dugo i bila, jer su mi te lekcije bile neophodne. I zapravo ono što bih voljela možda gledaocima da poručim, to je da koliko god da im je sad u ovom trenutku teško, naprosto taj put im je namenjen. Nekad moramo da imamo poteškoća, zato što ne bismo znali da cenimo da je došlo lako. Bravo. Stvarno ne bismo znali da cenimo. Znači, imam jako puno poznanika, poslovnih partnera koji su jurili te neke targete i izgubili se u jurnjavi tih targeta. Otišli u narkotike, otišli u depresiju, osamili se, izolovali od sveta. Samo nešto da osete, jer ono kad jako, čovjek jako toliko... Jako izazovne stvari. I sad, sećam se, kad sam kasnije godina posle, mi smo 2019. rešili da pravimo Ecom Scale, butik agenciju. I išli smo tad u Ameriku kod nekih poslovnih partnera i odatle sve zapravo i krenulo od tog puta. To je bio neki oktobar 2019. I posle toga sam ja krenula da radim sa jednim biznis mentorom. I on mi je rekao, kad mi je pitao zašto hoćeš taj target koji sam ja stavila kao glavni cilj na kom radimo, ja sam rekao, pa to je sledeći nivo. To je to. Znači, mi hoćemo da budemo među najjačim u našoj niši. A tu, znači, pričamo na tržištu, ima jako malo igrača koji su na tom nivou na kom smo mi bili. Znači, šačica. I to je to. Ja sad znam
koliko oni prave, koliko ovi prave, koliko oni prave. Znači, ok, ja sad nisam tu, ja pravim malo manje, ok, treba mi neko ko će da me izgura da pravim više od njih. Ne da pravim isto, nego da pravim više od njih. To su neke, to su neki glupi ciljevi. Sad da ćemo kasnije. I ja se mučim s tim čovekom 9 mjeseci. Jedva čekam da završim da radim s njim. koliko mi je to sve bilo mučno. I sećam se naš posljednji poziv, on je više isfrustriran. Ja sam njemu upropastila studiju slučaja. Ja sam bila nesaradljiva. Tačnije, bila sam minimalno moguće saradljiva. A pritom, ta saradnja me koštala 10.000 dolara. Znači, nije bilo jeftino. I to mi nije bilo dovoljno. Razumeš, trebalo je da mi naplati duplo. I on meni kaže, a sad shvataš zašto nismo ostvarili target? I ako, ne shvatam. Mala ljutilica, ne shvatam zašto nismo ostvarili target. Kaže meni, a to pitanje mi je postavio inače kad smo počeli da radimo. Pitao me zašto mi je važan taj target. Ja i dalje, znači 9 mjeseci kasnije, dalje nisam imala jedan normalan razlog. Zato što u tom trenutku mi toliko novca zarađujemo da postaje kao Super Mario. Ti se sjećaš Super Mario. Znači, kao Super Mario, ideš i skupljaš, ti imaš dovoljno i života i poena, ali ideš, skačeš po onim ciglama, skupljaš ti sve to, jer što da ne, ono se samo kojni gore vrte. Da, da, da. Razumeš, znači, imam sve što mi treba za jedan normalan život. Znači, razumeš, znači, više mi ne treba novac da bih ja rekla, e, samo još ovoliko da zaradim i ja ću da budem mirna. Ne, u tom trenutku to postaje ego play. Znači, rad ega, jer znaš, ako mi ne pravimo bar milion dolara godišnje, da li smo mi ozbiljna agencija? A pritom smo butik agencija. Znači, to znači da ti imaš šaku klijenata s kojima radiš i njima naplaćuješ ozbiljan cash. Mislim, izradit ću se tako. I onda me pitao drugo pitanje, i tu sam bila uzmano prekidam ovaj poziv, kako me nerviraš. Doći ću ti u Ameriku. Doći ću ti tamo, znači, nadrljam se. On je zapravo bio Belgijanac, nije bio Amer. Pre toga sam radila s nekim Amerima, oni su me mentalno razbucali skroz, a to možda pričamo kasnije. Pitao me, jel, a šta se menja kad napraviš te pare? Šta se tačno menja? Sad, mi smo već uvek odlaznuli u 2020. Korona, neizvesnost. Mi posla, to je jedina pozitivna stvar, što smo mi imali posla preko glave. Znači, previše posla. Znači, to, ono, jedan klijent zove, urgira da prihvatimo njihove prijatelje, a oni dolaze sa 5 shopova. Znaš, ono, kao, mi fizički ne možemo da postignemo. Što bi rekao moj muž, kao, pa znaš, ono, vreme inflacije, džakovima nosiš pare. Ali to, tako otprilike neka priča. Znači, stvarno, mi smo u tom trenutku otključali nivoe koje ranije, iako smo se trudili, nismo mogli samo zato što smo bili na pravom mjestu u pravo vreme. Da, svi su bili tada u e-commerce-u, ono, i kupovali ovo online, sve živo. Znači, ja tebi ne mogu da objasnim, impulsivna to je kupovina, ono, svi su pa pod stresom. Pa nije samo to u Americi, pošto mi dosta radili, mislim, prvenstveno smo radili Ameriku tada. U tom periodu se dešava jedna stvar, a to je da vlada daje subvencije građanima. Vlada Amerike. 2.500 nešto im davali. Davali su više iteracija. I što imaš jednu jako veliku, jako veliki procenat ljudi u Americi koji su preperi, tako ih zovemo. Jest. A to su ljudi koji kao hrs i sve skupljaju za slučaj katastrofičnih događaja. I znači, pričamo o tome da oni regularno, znači baš taj profil ljudi regularno sprima hranu za narednih 10 godina. Primjera radi, ne samo hranu, nego sve živo, baterijske lampe, solarne lampe, sve ono što, ako nema sunca, kako ćemo da punimo te lampe? Ajde da vidimo šta je sljedeće što možemo da imamo. Aha, ako ne može da ide na neko gorivo, šta je sljedeće? I oni, nažalost, su jedna od vrlo profitabilnih niša u Americi. I da li je to njima i kulturološki malo tako, da naprosto imaju potrebu da se
da nagomilavaju sve kod sebe. Mm-hmm. Kod njih se inače, kao što znaš, sve kupuje u bulku. Znači, yes. Ne odeš da kupiš rolnu papira, nego odeš kupiš... Kamion. Pa ona kao kareticu, ona kareticu to je papira, kao šta će ti, prijatelju? Bez palete, kao ništa. Pa ne, kao mi volimo jednom mesečno da odemo. Pa, brate, nije ti to za mesec dana, da, naš, ono, kao nemoj da me zeteš. Koliko mi bre puta ide tu WC, kao? A znaš, ono, kao, kod njih je sasvim normalno da odeš u prodavnicu i da potražiš 1.500 €. To je dolara. Da. I to je to. Zašto? Zato što se sve kupuje. Mislim, meni je sve bilo jasno kad sam ja to očima videla Andol, to je to, na 1.000 komada. Znam, šta radi to... s tim? Šta radi? Ja zvađu ko bombone. Uči jedan Andol. Pa tako, joj, nemam ništa da te poslužim, ali... Uzim malo Andola. I ovaj... Šta se dešava u tom periodu? Ne mogu ja, radeći samo te najniže, znači, zagrejane nivoe funnela, da to tako kažem. Mm-hmm. Znači, to su ljudi koji već znaju, istražuju, znaju šta im treba i samo se pitaju gde će da kupe to što im treba. Mm. Znači, kad radiš oglašavanje samo na tom segmentu potencijalnih kupaca, ti mm-hmm. ne radiš na širenju svesti. Mm. Znači, ne radiš na ubacivanju ljudi koji će biti u nekom trenutku zainteresovani i biti spremni da kupe. I onda, ja ako obrađujem samo taj segment potražnje, to jest u tom delu istraživanja, ja ne mogu da napravim pretragu. Ja ne mogu da utičem na tebe, ti ne znaš da ti, ne znaš da ti treba Andol, primjera radi, kad smo se dohvatili već tabletica, ne znaš da ti treba Andol, ja ne mogu da tebi usadim ideju u glavu, da kreneš uopšte da čitaš nešto na tu temu, kako da ne znam. Glavobolje su kod njih jako velike, jako izražene. Logično, loše se hrane, loše žive, pritisak, holesterol, sve to utiče i... Zgutaš i bre, super si. Na 2 sata. Da, to je ono vruće publika koju samo treba ponuditi. Tako je. Samo staviš ispred njih. Klik. Tokom korone se dešava ta jedan fenomen da ljudi sami kreću da pretražuju stvari koje ranije nisu pretraživali. Mm-hmm. Sad, ti si sad sediš ovde, nikad u životu nisi pomislio o ovoj čaši za vodu. I odjednom samo te čaše za vodu interesuju. Odjednom. Tebe mm-hmm. i još 5.000. Ista misao se napravila. I mi sad ovako sedimo i gledamo volumene pretrage koje rastu iz meseca u mesec. Naravno da je to eksplodiralo u maju mesecu. Znači, maj mesec mi je te 2020. bio najbolji mesec te mm-hmm. godine. Kad je to baš onako bilo u jeku. Mm-hmm. Jer iz ovih prethodnih razloga preperi jao i smak sveta, daj mi da kupimo ceo internet. Za svaki slučaj ako internet sutra umre. Znači, ne mi. Nego, dovedi ti to sve kod mene, za svaki slučaj. Mm. Eto, to se izdešavalo. Idealna publika, ono, definitivno. I da. Naše je bilo samo da poberemo, znači, u našu košaricu. E sad, ono što je, mislim, evidentno je to vrlo unosna profesija i verujem da mnogi ljudi iz sveta freelansa koji se bave time ili žele da podignu to na veći nivo, ili su prosto potpuno novi koji bi hteli da se edukuju, da postanu u Google Ads media buyer, jel se tako kaže? Da, media. Da. Pa, mislim, da. To je termin iz offline-a, media buyer, pa smo mi to preuzeli u online-u, bi to bio ads buyer. Ali to je to, znači baviš se zakupom medija. To je, mislim, vrlo jedna jako, jako zanimljiva. Mislim, si ti u jednom shortsu rekla da Google Ads nikad nisu bili pretrano popularni. Nikad. I to me je oduševilo. Rekao, wow, jesi stvarno neko nikad nije to. Svi su trčali ka Facebooku, svi trče ka Instagramu, ali Google Ads je ono što ti kažeš kao neki dekica, onako stari, iskusni, koji radi svoj posao. I to je stvarno tačno. Mislim da bi više ljudi trebali ipak da krenu tim putem. Ili bar one koje to interesuje. Pa me interesuje ovako. Kad bi, recimo, sad neko ko je potpuno nov hteo da krene tim putem, koji bi tvoj bio pristup, recimo sad počneš iz početka, šta bi uradila? Pa iskreno, ništa ne bih uradila drugačije.
Dobro. Znači, korak bi jedan bi bio... Baš mislim da ništa. Znači, ja sam završila marketing, management, osnovne studije sa usmerenjem na marketing. Na osnovnim studijama izvršila sam master iz marketing inženjeringa, sve to na fonu. I nekako ja sam znala još na prvoj godini da će marketing biti moje usmerenje. Bila sam deo STM-a, naprosto uvek sam bila, inače, i kao učesnik i kao organizator case study-a na fakultetu. I kako ti kažem, znala sam da će to biti moja profesija. Ja sam od uvek želala, znaš, ono, slušaš na vežbama o nekom case-u, nešto su napravili, ja kao... I dalje znam taj osjećaj, čoče, kako bi bilo moćno da sam, da sam ja deo toga. Znaš, da ja mogu da kažem, ej, ja sam to nešto napravila. I verujem da mnogi ljudi isto tako i razmišljaju. I bilo mi jako frustrirajuće kad sam došla na svoje zaposleno mesto, prvo. Ti ćeš da nam radiš marketing. Paži, brate. Ja kao, šta sad? Šta sad? Znači, osnovne studije 44 ispita, 10 na masteru. 54 ispita. I ja stojim ispred tog računara kao debil. I u fazonu sam... E-commerce, inače. E-commerce. Znači, guess what? Tvoja sfera. Znači, to je, znači, tešava se, moje školovanje je 2005. Počelo, ja završavam osnovne 2009. Znači, znaš, gde je online marketing? Niđe. Niđe. Ja sam kod njih se zaposlila na trećoj ovaj, na fakultetu i tako je zapravo moja karijera krenula. Jer diplomski rad mi je bio iz online marketinga, a kako je sudbina htela, SEO mi je bio tema. To jest kako da optimizuješ svoju poziciju na Google pretrazi, mi je bio master rad. I šef katedre marketinga dolazi kod mene, znači prekida me posle bukvalno 3 minuta odbrane mastera i kaže, ajde da ideš sa mnom u amfiteatar da objasniš ovo studentima, svakako znaš više od mene. I ja kao u fazonu, pa da, to je razlog zašto sam ja i gledala u taj ekran, kao u fazonu, ne znam šta ću predaranje, da li ja sad pravim marketing plan, ne znam kako se pravi marketing plan, da radim analizu tržišta. Sve to što smo učili nije egzaktno, nego je... ono, konceptualno. I to je taj trenutak kad mi kažemo, a to je sve pusta teorija. Teorija je važna da bi ti osvestio, da bi imao tu širinu, da bi shvatio koji sve to koraci postoje i zbog čega svaki od tih koraka radiš. E, zato nam služi teorija. A sad, to što mi moramo da postignemo sa ovim taktičnim delom, odnosno da mi sad to uradimo tu egzekuciju, to je sad drugi deo medalje. Next level. Da, i imala sam, ja mislim se, ne znam s kim sam pričala, sad sam zaboravila, neko mi pitao da li bih dalje, sad da li bih upisala fakultet. I mogu da ti kažem da imala sam taj period ljutnje, kao šta, ništa mi nije doneo, samo sam izgubila vrijeme, bla bla, i dalje mislim da... Fakultet, dobro. Da je to bila dobra odluka i znam da ću i moju decu bukvalno naterati. Dobro, super. To je jako bitno. Tako da taj put i dalje bi bio isti. Znači i sad da sam ja u svojim ranim 20-im, taj put bi bio isti. S tim što znam sad šta bih radila, sad bi definitivno freelancovala dok sam na fakultetu. Bravo. Iz prostog razloga što ja jesam bila freelancer dok sam studirala, naprosto moji nisu mogli da me finansiraju, imam brata i sestru iza sebe i za njih je trebalo, to su... dve radničke plate u jednom jako teškom periodu, rekla bih, njihovog života. Nešto nisu baš finansijski bili stabilni, a mi smo porasli i trebalo je svima. I mislim da je to jako, jako veliki napor za jednu standardnu priču iz naših krajeva, da tako kažem. I ja sam... odmah čim sam, bilo mi je jasno da čim upisujem fakultet, odlazim od kuće. Tako da sam ja zapravo sa 19 godina zapalila. Znači, odmah sam otišla, otišla sam za Beograd. Mega odluka. Zašto? Zato što te to tera da budeš proaktivan. Ti kad živiš kod mame, još ako si dečak,
Nemoj se, brineš ništa. Sve će mama sredi. Da, da skuva, loše za mindset. I da ti skuva, i da ti opere, šta god. E, treba da osjetiš šta znači kad nemaš u stanu pare da, to jest u sobi, nemaš pare da kupiš hleb. Ovo, znaš kako ti to vuče preživljavački mod. Kako kreće da radi hrčak, a? Kako si tad otvoren za sve ideje. Dobro, a šta recimo sa onima koji su već prerasli fakultet? O, za ovu malo stariju grupu ljudi. kako bi krenula? Mislim da je to isto, imam takve ljude sad kod mene na mentorskom programu, zrele ljude, znači u svojim srednjim 30-im pa i čak 40-im. Imala sam i jednu tetu koja je došla kod mene sa fenomenalnih 55 godina i rekla, ja osjećam da je ovo moj poziv. Kakva carica. I ja sam bila u pozornu, znaš šta, to je to. Ljude. Ja sam rekla, to je to. Kako volim takve ljude. Ali to je to. Znači, nemoj da se opireš, nemoj da bežeš od toga. Bravo. Pazi, kad si mali, znači pričam godinama mali, znači treba ti da ovako pričaš s nekim ljudima koji su malko nekog života prošli. Ja, nažalost, imala jako malo takvih ljudi. I to smatram da sam imala takvo okruženje da bi moj život potpuno drugačije izgledao sada. Tako da, s te strane gledano, opet se vraćamo na onu širinu. Znači, ne možeš ti bez životnog iskustva da osjetiš širinu. Baš ne može. Ne možeš da je pročitaš kao, jao, i znaš, gledao sam ovaj podcast, jao, i znaš, slušao sam ovaj TikTok, jao, a neko će možda čak i čitati, pa je pročitao neku motivacijnu knjigu. To je opet ova priča s početka, znaš, moraš da uložiš rad. Ali taj rad će opet biti ovde. Ti ne vidiš šta je sa ove strane dlana. Ne možeš da vidiš, zato što naprosto nisi preživeo dovoljno života. Tako je. Ti možeš samo da pretpostavljaš. Kod ovih starijih, pa oni su već proživjeli svašta. Oni su u boljoj poziciji zato što oni već znaju šta neće. Tako je. Oni su već dovoljno propatili u neku ruku rečeno, tražeći se. Znam jednu ženu, poprilično je bila predmet ismevanja, mogu da ti kažem. Ona je sa 43 upisala novi fakultet. I bila u fazonu, ja osjećam da je to moj poziv. I kao, ja, i ona je probala i ovo i ono. No, to je taj podrugljiv trenutak našeg društva. Te nekako tužno. Ja sam čuo za to, ima naziv za to. Šta? Ima naziv za to. Zove se kraba efekat. A dobro, to jeste. Znači, da, mi naprosto sa ovog... Da ispričamo ljudima, čisto da znaju, jer je stvarno dobra priča. To su oni gore u Severnim morima kada love one krabe i oni uzmu one krabe, izvuku ih iz one kaveza, ubaci ih onako neke kante, svašta nešto i to, one krabe trče na sve strane. I sad neka od onih krabe iz one kante pokušava nesretno se izvuče, se vrati u more i one ostale krabe kad je vide da ona kreće, već polako uhvatila se, krenula, ona samo što se nije izvukla, oni uzmu pa je povuku nazad. I oni su to nazvali kraba efekat. Jednostavno, okruženje ne želi da vi odskočite, ne želi, zato što ali, i to asocira da znači, oni nisu imali hrabrosti to da urade. Ali nije, slažem se, to je jako dobra je poenta te priče, ali nam ne daje ništa, ne možemo ništa s njom da radimo. I u nama može da napravi taj osjećaj, eto, znala sam, oni mene sabotiraju. Znači, opet taj nađijski trenutak se javlja, ali zašto oni zapravo to rade? Zato što se plaše da ćeš se promijeniti. Zato što se plaše da ne da ćeš ti biti bolji od njih, nego upravo to. Ti ćeš zapravo postati asocijacija na sve ono što oni nisu i što nisu dakle. Mogli. Imala sam prilike više puta da čujem od nekih mojih kolega s fakulteta, kad mi godinama kasnije kažu, pa ti si od uvek bila ambiciozna. Ja to ne doživljavam tako. Znači, tako. To je ono što nedavno sam videla post kod Zelene učionice, šta bi jedan desetogodišnjak trebalo da zna.
Između ostalog, da postavi cilj i da ga ispoštuje. Bilo kakav cilj. I sad... Super. Pa, to je desetogodišnjak. Niko ti ne kaže da tvoj sedmogodišnjak ne može to isto. Razumeš? Ali ne, mi dođemo do toga da deca s nama žive do 30. godine, da mu majka navlači zastore, jer, znaš, podne je, pa da ga baš ne bije puno u oči dok se odmara i meditira u krevetu ceo dan i tako dalje. I onda tako se prave stereotipi i ono što mene posebno ljuti, što mi normalizujemo sve ono što ne bi trebalo bude normalno. Slavis. Ne može meni da bude vic o tome kako ne znaš da se uključiš u kružni tok, ne može to da mi bude smešno. Znaš zašto? Zato što kad mi je to smešno, ja odobravam takvu akciju. Sad moja deca su, na primjer, ovaj stariji je četvrti razred i sad je faza viceva u školi. I sad, mama, da ti ispričam vic o perici. Mama, da ti ispričam vic o perici. Ja mu pre neki dan kažem, Teodor, meni su, rekao, vicevi o perici totalni cringe. I ona mi kaže, šta za tebe to znači? Ja kažem, ako imam transfer blama, čovječ. Znači, nemoguće da neko toliko bude glup. Razumeš, ajde bude glup jednom i drugim. Ali mi smo napravili, bre, enciklopediju gluposti perice. Znaš, ako ja, meni je žao, rekao, tog perice. Ja kažem, i ne može nikako to da mi bude smešno. E, to mu se nije dopalo, zato što odmah sam mu sad dala jednu drugu perspektivu i sad i njemu više nije to toliko zabavno. Zašto? Zato što ako ismejavamo pericu i odobravamo perici na radnje, mi onda odemo u školu i budemo mali nasilnici. Znaš, i normalizujemo nešto što apsolutno neće da nam pomogne da kao društvo budemo bolje. I onda imaš one komentare, propali smo kao društvo. Ne, prijatelju, nego si on omogućio da mi zajedno propadamo. I ti si aktivni učesnik ovog društva. Yes. Pa daj, ajde da vidimo što ti možeš da doprineseš tom društvu. A ne samo da se ismejavaš, ospotačinješ nekoga, sumnješ u nekoga i tako dalje. Ovo je odličan trenutak da ti postavim jedno pitanje. Kao nemoj više. Pitanje koje sam hteo, a mislim da će se savršeno dovezati na ovo što si sad rekla. A to je vezano za navike i poslovne navike koje su tebe dovole do tvojih uspeha, ali sasvim logično navike koje ćeš instalirati ili naučiti svoju decu. Pa me sad interesuje šta ćeš svog sina Teodora da naučiš kao ovako neke primerne navike koje će biti najbitnije za to da sutra on postigne svoje cilje. Jo, baš lepo pitanje. Ne smo da krenem. Kao, ovo sad roditeljski savjet. Kao, da priznaj, to te zanima. Nije problem, podelit ću. Ti ima sina, tako? Tako je, okay. 7 godina. Da, to znam. Znam da su vršnjaci. Šta mislim od navika da je važno za uspeh? Pa, definitivno rad. Znači, ne pozitivno razmišljanje, ne afirmacije, ne ja ću verovati u sebe, to će mi biti redovna navika. Ili veruješ u sebe ili ne veruješ, ne postoji stvar kao sad ja... danas mi je dan kad verujem u sebe. Aktivno ću verovati. Što ja volim da kažem, verovat ćuš sebi kad uradiš to što si zacrtao da uradiš. Tako je. I nekad treba i da ne uradiš, da bi video kako izgleda kad se ljutiš na sebe i da budeš malo sam sa sobom u toj ljutnji. Ja često moje deci znam da kažem da kad neki dogovor nije ispoštovan, da mogu slobodno da odu od mog gledalo i da se ispričaju sa sobom, jer to je jedini krivac za takvu situaciju. Jedini koji nosi odgovornost. Bravo. Mada mi u našoj kući se ne bavimo krivicom, stvarno, to je totalno nebitna stvar. I u poslu se ne bavim krivicom. Nikad mi nije bilo bitno da li je neko u pravu, nije u pravu ili tako dalje, koliko mi je bitno da se posao završi. Znači, onako, voli me uvo ko je odgovoran za to. Tačnije, ko je krivac. Mi volimo da koristimo te reči, krivac. Zapravo, ono što jeste tu bitno je da li je posao na kraju dana urađen ili nije. I to je to. Znači, imam dosta sada iskustva sa mladim ljudima, znači, koji imaju 20-ta godina. Dakle, šta je ono što ja primećujem? Lažno samouverenje. To jest samopouzdanje. Sad,
Neko im je rekao, jesu opet slušali nešto na TikToku, neko im je rekao da samo treba da veruju u sebe i to je to. I to onda je na jako neodgodna pozicija jer ti s te vere u sebe, šta radiš? Pumpaju gordost. Pa to između ostalog, to je zagarantovano. Ako su dečaci, to koji je N2. Devojčice su malo, mislim da malo više lutaju jer drugačije se odgaja devojčica, drugačije dečak. Ali to druga tema. I sad oni pumpaju to neko samopouzdanje pozajmljeno. Znači, to je pozajmljeno samopouzdanje. Ti si sad video nekog, on ti je uzor i samo se nasloniš na taj autoritet i vizualizuješ u nekom trenutku da si ti on. Ložiš se. Totalni hajde. I šta se dešava onda? Obećava stvari koje zapravo ne možeš da ispuniš. E, to je početak propasti jednog freelancera, preduzetnika, samozaposlenog, nazovi ga kako hoćeš. Znači, onog trenutka kad obećaš nešto što, pazi, unapred znaš da nećeš dostaviti, to je takav udar na tu istu veru u sebe da to, kad se bude ta čaša prepunila svih tih laži i razočarenja koje imaš prema sebi, e, onda imamo situacije da se deca, da rade svašta, da su izgubljeni, pogubljeni, da moralni kompas okida zato što su u tolikom očaju više da, ne znam, potrebna im je slava, potrebno im je da su stalno okruženi ljudima. Najveći, rekla bih možda čak i najveća kazna bi im bila da ostanu sami sa sobom, sa svojim mislima. Wow, rast influencera i tako dalje. Ovo je toliko bitno i mislim da niko nije do sada ovo rekao na ovaj način, bar ne da sam ja čuo, slušam dosta toga. Ja nisam pravo da ti kažem. Odakle je ovo došlo? Moram da je dobra bijena. Ovo je ICT hub delo je tako na nas, definitivno. Možda su šišmiševi. Svaki put, sumirat ću samo i zbog sebe, a i zbog onih koji slušaju, svaki put kada kažemo da ćemo nešto uraditi, a to ne uradimo, ma koliko god to sitno bilo, možda je malo neko obećanje, mala sitna stvar, na izgled nebitna, svaki put smo izvukli jednu ciglu iz temelja našeg samopouzdanja. I to je upravo, čini mi se ovo što je Ivana rekla, i zato ne smemo pravimo kompromise sa time. I mislim da je to krucijalno, ako trebamo decu svoje nešto da naučimo, pored toga, da, moraš da radiš, znači mora da se radi, ali ako si rekao da ćeš to da uradiš, uradi. Ili nemoj da govoriš. Da. Znači, dobro razmisli šta će da kažeš, ali ako si dao reč da ćeš to da uradiš, to mora se desiti. Inače ogledalo. Ide 2 minuta da porazmisliš sam se s ovom ako smeš. Tako da, kod nas u kući je velika tema odgovornost i svako ima svoje zaduženja. Ja sam prirodno, evo, prvi razred, imaš digitalni svet i jedna od lekcije kaže trebalo bi da imaš između 3 i 5 aktivnosti kako ti doprinosiš svojoj kući. I onda sam ja rekla samo, Teodore, pa ti nemaš ni jednu aktivnost. Šok! Idemo! I on kaže, a ono, osjećam se izbečen i kao, kako će u školu da odem, pa ja nemam ni jednu aktivnost. Mi brzo njemu naši neke aktivnosti, brzino, tipa iznesi đubre, raspremi mašinu za suđe. Bravo. Da, mora da bude nešto što je dosadno, nešto što apsolutno ne želi da radi. Tako je. I to je to, znači dečaci moraju, znači imamo različite stavove, neću pričati možda o tome kako se to kod nas radi, znači to može bolje i samim tim neću da stavljam uopšte ono fokus na to šta nije bilo dobro. Kako treba to da bude je da devojčici pružaš sigurnost, znači roditelji imaju jednu funkciju u životu male devojčice, a to je da se ona apsolutno oseti sigurno pored njih. Samo tada ona može da jako brzo iskaže svoje potencijale, da bude slobodna. Ženska energija je energija kreiranja, energija manifestacije. Dakle, ne može dete, devojčica koja je u paničnom strahu, nesigurna, ona ni ne zna da je nesigurna, pa neće ona da kreira. Ne, ona će da bude magnet za ludake. Ona će da radi šta god samo da bi preživela.
Zato što joj nije pružena sigurnost u domu. A dečaci, zamisli, njima samo treba dati odgovornost. Bravo. A šta mi radimo? Mi zamenimo te dve opcije. Probrnuto, da. Mama će da, kažem ti, roletne će da spušta do ženizbe, onda će ženi da preda palicu. Pa šta? Nisi mu skuvala ručak danas? Ju! Zamisli. Razumeš problem? Neki ljudi koji budu slušali ovo možda se pitaju, pa dobro, kakve veze ovo ima s freelancom? Ima mnogo veze absolutne. Sa freelancom. Pa naš, ako živiš, nema veze samo ako živiš ispod drveta, da. Onda ti ništa ne treba. Živiš sam, voliš da živiš sam, živiš ispod drveta, kradeš komši internet, apsolutno ti ništa od ovoga ne treba. Da. Ali, ako si društveno biće ko većina nas i možda imaš potrebu za socijalizacijom, imaš potrebu za pripadnošću, većina ljudi ima, čak i većina životinja živi u grupi, ne žive sami. Ja bih to, rekla bih da je život čoveka dosta sličan životu orla. I mislim da nije slučajno što je taj orao baš i tolika simbolika našeg naroda, samo smo mi u nekom trenutku to malo izmenili kako nam je sviđalo. Neko je bio lenje. I bih pozorila, možemo ovo malo da promenimo, taj narativ. Zašto? Zato što će taj orao dati sve za svoje ptiće. Bukvalno, znači, centar njegovog života dok su nesamostalni, ali će doći trenutak kad kaže, e, znaš šta, ovaj raspon krila je dovoljno veliki, batice, ti bi mogao da poletiš. Ajde, vežbamo. E, ali kod nas ljudi, ti vidiš taj trenutak i kažeš, ali nago nam je lepo ovako. Da. Što ne ostaneš još jedno 10 godina, 20 da živimo zajedno? Ili za uvek? Da. Naprimjer, prethodne generacije, rađaš decu da bi imao ko da brine o tebi. Pazi ti koliko je to true mindset. Koliko je to egoistično. Kakve veze je onda imao s freelancom? Pa zato što neko baš zbog toga što je rođen da bi služio svojim roditeljima, je sada ono što zovemo caretaker. Znači, ima određen, naprosto namenjeno mu je da u ovom životu brine o svojim starijima. I što sve to, znaš, treba sad opskrbiti sve te kojima si potreban, a s druge strane ostati svoj, ostati blizak sebi i raditi nešto za svoje dobro. Jako je bitno. Jako je bitno, i verujem da ima dosta mladih ljudi koji ovo slušaju. Jako je bitno ovo što Ivana je sad upravo rekla, jer to su osnove, to su temelji. To je ono na čemu stoji sve ovo kasnije što dolazi. I ako ovo nije kako treba, ako ovo nije kako treba kao jedna prosta stvar, rekao si da ćeš nešto uraditi, uradi to. Ostani pri tome, postavi svoje ciljeve, radi svaki dan na tome. To je jezivo prosto, ali to je esenca, znači sama srž onoga što vodi ka bilo čemu. Da, i ono što, na primjer, što još radimo, tačnije na čemu radimo da se ne dešava je a što ja, zašto ne on? Aha. I taj, što ja to zovem Kalimero efekat. Da. Znači, kao, nepravda. Da. Znači, zato kako nepravda, zašto ja sve moram? Moraš zato što ti je tako namenjeno u životu. Znači, što pre prihvatiš, pre ćeš to da promeniš. Nemaš sreće, tebe zapalo. Znaš, kad je mene moj rođeni brat u jednom trenutku, kad mi je rekao, sestro, ne može samo da se radi. Mora, kaže, malo da si ima sreće. Ja ga pitam, pa dobro, brate, ti misliš da sam ja imala sreće u životu? Kažem, Koliko ne? Ja kažem, onda je u redu. Onda je u redu zato što ovakvu sreću može da ima bilo ko. Treba samo da radi, da mnogo radi i da u trenucima zastane, da vidi šta je naučio iz prethodnih i grešaka i padova i da vidi koliko je poraslo u odnosu na prethodnu iteraciju. Da. Tako da, odgovornost, dnevne aktivnosti, zato što nekada da bismo uživali u plodovima rada i da bismo radili ono što želimo, moramo da naučimo i da radimo ono što ne želimo. Tako je. Meni je, na primjer, genijalno što ti u Japanu nemaš čistačice. Wow,
Nisam to znao. Znači, dođeš u Armanilo modelu i uzmeš metlu i metlaš. Izvolite. Ili ribaš kupatilo, jer ti je danas na redu, po tvom rasporedu, kupatilo. Zašto? Zato što se uče koliko je važna energija prostora u kom oni treba da borave svi i da kreiraju. Svi zajedno, svi zajedno brinu o svom radnom okruženju. Jao, kako pametno. Hvala ti na ovom. Ovo je fenomenalno. Ako budem ikad imao svoju firmu sa brdo ljudi, svi će da rade sve. Ali kreneš od kuće, znaš. Kreneš od kuće, a ne onaj stav, neće moj sin da riba prozore. Šta fali tvom sinu da riba prozore? Pa to su i njegovi prozori. Tako, Bože moj, ja se uopšte ne stidim, ja sam to više puta i govorio. Ja kad sam bio student, ja sam radio i fizikalije. Radio sam najgore moguće fizičke poslove, čistio sam gradilište. Ali najbolje što možeš da radiš kad si tako mlad i jak jeste da radiš na gradilištu, a nemaš nikakvu veštinu. Najbrže ćeš da zaradiš neki novac. Pa jeste, pa sad ovo, ovo je zanimljiva priča, malo ću samo, kratko ću da uletim s ovom pričom. Došao ja tamo, sjećam se, katastrofa, nešto, dnevnice su bile 1000 dinara, mislim vam, strašno. Mada tad 1000 dinara si mogao nešto doraditi s njim. Da, sad bukvalno. E, i ja sam došao i sad gledam ovo, šta je kao treba da radimo tamo nešto, da čistimo ovo, ono. Ja vidim neku prostoriju i rekao, mogu ja da očistim ovo prostoriju? A stvarno, prostorija je bilo nešto ogromno, znači, ja ne znam koliko stotina kvadrata, ogromno, puno svega i svačega. Ono je pogleda, ti će samo ovo da očistiš. Da, rekao, ali ja kad završim, ja palim gajbi. Okej, nemam problema. Ja, vum, 4 sata, rok, ono, lije mi s mene, ono, znoj, haos. Sve sam završio za 4 sata. Ovi me gledaju, majstor, i kaže, šta je mali, polivu si se vodom, pa kao, znaš, ono, kao, znaš, ono, kao glumiš foru. Eko, dobro, nema problema. Doveo ženu i rekao, gotovo. Ona ovako stala, ne može da veruje. Ovi tamo još čiste neki ćoškić, ono, otprilike, ono, 77 pauze. Ja sam otišao kući. I ono kao, i to je bilo to, i tad sam shvatio, ne mogu više da radim, ovo je kako zdravo. Vidiš kako je to bila značajna lekcija u tom kako životu. Kako ne. Ti si shvatio, da, ja sam kopala u nje i ja sam, prvi KPI koji sam sebi stavila, to je izlazak iz sela, da se nikad tamo ne vrati. Bravo. A bukvalno, to mi je ono, prvi cilj bio. Strava. Mada jesam radila i na mešalici. A vidiš, ja bi ja sam se namešao maltera kako hoće, ono, kod brat pravio kuću, opa, mi će opustimo naronjake, roka, znaš, ono. Ovo, i dan danas ne mogu da radim fizikali bez naronjaka, iako ne slušam pretrano tu muziku, ali nekako ta atmosfera. Ne, brate, mora gajba piva ono, da gajba se vadi piva, vatero, da peva ono Radio Šljivovica, znaš, da roka, ono, eto, tad je motivaciju. Da, ali kaži ti, vidiš ti kako znači, i tebi je bilo namenjeno da prođeš put šta nećeš da bi došao do toga, ovo je mnogo bolje. To mi je vidi drago. Vidi kako je, wow. Meni je toliko drago da ispričamo i taj deo priče, zato što mislim, ljudi kad gledaju ovako neke stvari danas, misle, ove ljudi pališ Marso, ljudi, naradili smo se svega i svačega. Da. Znači, ne stidim se toga, ja se ponosim time, ja sam srećan, zbog da ja bih volio da moj sin prođe. Dobro, ne mora baš da čisti gradilište, ali da se malo namuči, nema veze, već ispravlja. Ja sam mog sina, da, kad je odbio da radi, ne znam, neki domaći, pre par godina, ja sam mu rekao, posjeću te kod ujak. Kad te bude probudio 5 ujutro, kad te bude probudio 5 ujutro da kreneš s njim redom, rekao, bit će ti pesma. I stvarno sam ga odvela na vikend tamo, vraća se preuzbuđen. Njemu je to bio Disneyland. Da, mama, da. Krunio sam kukuruz na mašinu. Wow! Stavno. Ja kažem, tu je bila greška, trebalo je ručno da ti da kruniš. To je zajedno. Tako da, znači, te tradicionalne kazne ne funkcionišu tog tipa, mislim, pretnje. Mm-hmm. Ja sam shvatila da današnja deca od svega prave zabavu. Mm-hmm. Tipa, mlađi sin je dobio zadatak nedavno da oriba kupatilo. Rekao mi je, mama, ovo je tako zabavno, što ja ovo nisam ranije radio. Kao u fazonu, ne znam, sine, mama je živela u uverenju da si možda mali. Ali sve ćemo, imamo ekološka sredstva danas, bravo, tako da sad možemo da krenemo odmah. Tako je, tako je. Tako da, šalu na stranu, to su stvarno jako važne stvari. Znači, kako ne? Neće niko tu decu da nauči nekim radnim postulatima ako to nisu roditelji.
Tako je. I mislim da odatle, nedavno sam baš rekla, možda čak i sa Vukom pričala, proaktivnost se ne rađa. Mm. Tačnije, ne stvara. Ili si rođen sa tim ili nisi. Mm. Zašto? Zato što ako si ti navikao ceo život da sediš i da čekaš da sve dođe do tebe, a znaš, ono kao da ne uložiš ni mrvicu truda, mnogo teško ćeš kroz život da ideš. Tako je. I ja ne bih mogla, na primjer, da živim u tolikoj neizvesnosti, a to je za mene, na primjer, neizvesnost. Mm. Znaš, da ja ne radim ništa i da stalno imam veru i očekivanje da, ne, da će neko drugi da me spasi. Neće niko mene da spasi, ja ću samo sebe spasiti. Ljudi, ako imate i trunku toga u sebi, hiruški to odstranite. Ono. Aj boje. Znači, ali bukvalno, to je ono, da. Tu, kod ljudi koji se, na primjer, ja sam, na primjer, u jednom periodu života mislila sam ja lenja osoba. Znači, da li je moguće? Da. Da, kako? Kad ti se servira mnogo toga, ti, nažalost, tu nešto filter popusti nego, znaš, nije bulletproof. Pa da. I u nešto stvarno i posumnjaš da je tačno. Tipa, stvarno sam posumnjala da sam lenja. I onda sam ceo život radila na tome da dokažem samo i sebi da nisam lenja. Mm. Znači, ja sam završila osnovnu školu, donela Vukovu diplomu. Ja sam prvo dete u mojej familiji sa Vukovom diplomom. Wow. I to meni nije bilo dovoljno. Mm. Završila sam identično srednju školu, bila ono zvezda, dete u odjeljenju, znači obožavali me svi profesori. Znači, ono dete koje hoće da radi, koje voli da uči. I taj akademski posle život i on se nastavio, tu sam sad dala sebi target da budem u top 10% generacije, jer sam mislila da sam glupa da budem u 1%. Mm-hmm. I bila sam uz ono, ovo sam uspela. Kao, niko nije provalio. Znači, taj je taj put otkrivanja mene. Ja same sebe. I ono što definitivno pomaže su male istine. Male istine. Male istine. Šta su male istine? Male istine su, na primjer, ja sebi davala sve tako neke katastrofalno velike ciljeve. Znači, ti završiš fakultet, ti čekaš 4 godine da potvrdiš. To je jako dugačak period. To je kao ja sad da kažem sebi, ja ću da budem Warren Buffett sa 65. Znači, ide 65 godina. Treba mnogo da čekam da bi ja bilo uz ono, aha, uspela si. Milestones. Aha, nisi uspela. E, male istine su mali zalogaj. Ajde da vidim šta mogu da uradim u 6 mjeseci. Ajde da vidim šta mogu da uradim u godinu dana. Mm. Da spustiš malo to traganje, da tako kažem, mm-hmm. da bi sebe ojačao. Jer ako se navika, pazi, navika se stvara nakon 10.000 ponavljanja. Znaš ono kad majke kažu, znači ne mogu više da mu ponavljam, 10 puta sam mu već rekla. Pa nije dovoljno. 10.000 puta treba nešto da ponoviš da bi to postala rutinska stvar. Tako je. Znači, i to je vera u sebe. Ti 10.000 puta moraš sebi da pokažeš tu veru. Da, da. Da bi to bilo na automatici. Jeste. Tako da, zato male istine. Male istine da bismo što pre akumulirali. I tako zapravo mi dođemo do te, da kažemo, vere u sebe, tako sebe ojačamo da nešto radimo. Čak i za one koji misle da su lenji ili glupi, šta god. Znači, male istine, samo da nađeš dokaze tu. Što više tih dokaza, ko u igrici skupiš, prećeš da kažeš lagali su me. Da, a to je ono samopouzdanje, čuvena priča o samopouzdanju. Ajde razložimo tu reč. Šta ono u stvari znači? Zanimljivo kako naš divni jezik sve govori, samo kad malo čovjek dublje uđe u sve to, kaže samo pouzdan. Znači, ti si imaš, pouzdan si da nešto možeš. Da li sam ja imam samopouzdanje da igram ovu čašu? Imam. A tako, zašto znam, uradio sam to milion puta. Da li imam samopouzdanje da pustim Google Ads oglase? Apsolutno nemam, zato što nikad u životu ih nisam pustio. Ali zato znaš kome da se javiš. Da, ali znam ko jeste samopouzdan. Tako da, i to je potpuno okej. Okay.
Ali šta je fora? Kako se stiče samopouzdanje? Pa nemoguće je da ja dobijem samopouzdanje da podignem ovu čašu, a da pritom sedim ovako i govorim ja mogu da podignem čašu, ja mogu da podignem čašu. Uzmi bre, podigni je bre. I eto ti ga samopouzdanje. Mislim, se, ono, sveti se, samo uzmeš malo neko da. Dete, gledaš kada ono pokušava da podigne. Jao, da, čašu. To su najslađi momenti, da. A u poslu, kad si ti poslu, tako nespretan, nije slatko, a? E, ali znaš šta, Ivan Minić je rekao... Onda više nije slatko, to je. Ivan Minić je u prvom podcastu rekao jednu rečenicu koja se meni imprintovala u podsvest. Kaže, ja nemam nikakav problem da nešto ne znam. Tako i da je. Budem loš u tome. Jer tako. Znam da ću za 6 mjeseci biti odličan u tome. E, to je, ja mislim da je ključ, ljudi moji, znači, da ako imate dobre navike i ako ste dovoljno puta uradili nešto novo i znate da pre ili kasnije ćete doći do tog cilja, okej, okay, danas sam krenuo možda Google oglase, evo krenuo sam da učim, za 6 mjeseci možda neću moći da budem ne znam koliko dobar, ali godinu, dve, tri, koliko je već potrebno, ću uspjeti. Ja kažem, možda neki wunderkind će da nauči za 6 mjeseci. Meni će možda trebati 3 godine, ali on me neće pobediti na duge staze. Da, imala sam baš takve da. Situacije, to bih baš voljela da obradimo. Mm-hmm. Imala sam situacije gdje su mi dolazili učenici i imali ozbiljne transformacije za mjesec dana. Mm. Tipa, reći ću da su ovo slušali kurs, ne znam kako to drugačije da kažem. Mm-hmm. Ne bih rekla da su naučili gradivo, ali ovo slušali vjerovatno više puta, jesu. I odmah su krenuli da rade. Mm-hmm. Praksa. Odmah su krenuli da rade, ali sam kod tih ljudi nisam vidjela dugoročno neki veliki uspjeh. Mm-hmm. Iz prostog razloga vidjela sam da imaju stamine, ali na kratke staze. Mm-hmm. A ovo je igra koja se igra na dugo, kao kad učiš matematiku. Ti krećeš od toga što bojiš latice cveta u udžbeniku. Primeti razliku u ovom skupu, znaš. A kad radiš integrale, diferencijale, pa ima da sačekaš zrelije razrede od mm-hmm. kad već 6., 7. razreda kad se to već radi. Znači, prolazi 6-7 godina da dođeš do nečeg naprednog. I nedavno mi je jedan momak napisao kao, čovječe, ovaj Google Ads je stvarno mnogo kompleksan kad se radi dublje. Ne, ja ću da ti kažem da je kompleksno. Zamisli sad ja izvučem diferencijal, teorijski diferencijal iz knjige i dam detetu prvi raz. I kažem, reši mi ovo. Ono, bre, ne zna ni jedinicu da napiš. Ono, ne zna brojeve proste. Tako da, to je to nestrpljenje. Ne, nemam sa čim drugo to da povežem. Znači, to je, strpljen sam pozajmljeno na kratke staze. Ja ću ovo da probam par mjeseci. Ako to prođe, prođe, ako ne, idem dalje. Zašto? Zato što je informacija sve prisutna, sve shiny objects, znači sve mm-hmm. je dostupno na klik, na korak. Mm-hmm. I vidim da je, možda to i nedostatak vere sad u sebe, jer ti, mm-hmm. Ti naučiš, ti učiš, na primjer, da sad budeš dobar u jednoj oblasti, tipa Google Ads, i sad mm-hmm. treba da nađeš projekte na kojima ćeš da radiš, mm-hmm. ali to je druga vještina, to je prodaja. Tako je, tako je. Znači, ti moraš da učiš prodaju da bi mogao da se dalje definišeš i oblikuješ mm-hmm. u toj veštini. E, to je, ja mislim, najveći problem. Što to je onda kratkog daha jer je previše toga i nemaju svi kapacitet za to. Ovo je odličan moment da uobličim onaj deo. Kako bi, recimo, novi freelancer trebao da, ili ko će se bavi Google Adsom, koji su koraci? Znači, definitivno je edukacija. Da li smatraš da je, na primjer, počeo od tvojeg kursa ili nekog dobrog kursa ili Google certifikata, pretpostavljam da postoji tako nešto? Šta bi bilo prvi korak za nekoga ko hoće da uđe u Google Ads svet? Prvi korak. Pa, mislim da sad smo mi, na primjer, već osvestili da nam se Google Ads sviđa. Znači, neko nam je to mm-hmm. osvestio. Znači, onda bi morali mm-hmm. da krenemo od tog trenutka. Mm-hmm. Ja bih voljela da se vratim još jedan korak pre toga, što mm-hmm. vidim, na primjer, to najčešće kad mi novi ljudi pišu, koji tek ulaze u branšu, oni razmišljaju ovako.
Imam x, y godina iz marketinga, tradicionalnog marketinga. Radili su nešto drugo. Možda su imali neki svoj projekat na kom su radili i hoće da se sada usmere u Google Ads. I oni obično pitaju odakle da krenu, šta da rade. Ali pazi, oni su već imali nekakvog iskustva, nekog dodira. To je jedan tip. Drugi tip je, radio bih nešto u online marketingu, pa sviđa mi se, deluje mi to zanimljivo, kao da bi se ja snašao u tome odakle da krenem. Pa definitivno prvi korak bi bio da kreneš da istražuješ, znači ne da ti se servira na tacni. Ja prva kažem nemoj da dođeš da upišeš kurs, zato što hoćeš da učiš Google Ads. Zašto? Zato što ne radimo pasiranje. Znači, što bi moj mlađi sin rekao, ne jedemo mama potaž jer imamo zube. Znači, šta to znači u realnom svetu? Brate, moraš da daš svojih 2 dinara. Sedi, istražuj, čitaj. Moraš sam sebi da otvoriš taj svet. A ne da ti ja otvorim tako što ćeš da dođeš i da poslušaš moj kurs. Moj kurs će ti svakako pomoći u tome. Ali to nije za osobe koje... To je mamin sin. Znači, kurs nije za mamine sinove. Znači, mama ručak, baš sam gladan, mogu bi sad da ručam. Razumeš? Jasno. Znači, moraš sam da se trudiš, moraš da budeš proaktivan. Moj prvi učenik, kad sam krenula da radim edukacije na srpskom jeziku, to je inače došlo iz potrebe da budem okružena našim ljudima. Jer imam prijatelji iz celog sveta koje ne viđam. Bila sam u zonu, kako bi bilo lepo da imam naše ljude s kojim bi možda moglo ovako i da budem u fizički prisutna s njima. Isto, bravo. I iz te prve generacije jedna devojka, Tanja se zove, došla, uradila domaći, što bi se reklo. I evo je 3 godine kasnije, ona je team lead u Ecom Scale. I onda Tanja kaže, ne smeš da im daješ sve na tacni iz prostog razloga što će se onda naći u realnoj situaciji na tržištu i bit će u fazonu šta sad. Tako je. Znači, moraš da imaš taj deo, opet ću da se vrati na proaktivnost, velika reč, i odgovornost. Dakle, ti si kao jedinka odgovoran. Ti, ako si freelancer, ti si odgovoran za taj projekat. Ne možeš ti da očekuješ, tačnije, ne bi trebalo, to nije dobar mindset, da očekuješ sad, ne znam, imaš sad, ne znam, neku grupu podrške, ništa se ne brini, šta god mi treba, oni će to da mi reše. Ne, ti ćeš to, prijatelju, sam da rešiš, to će ti biti samo bonus ako dobiješ informaciju pre nego što si je sam rešio. Bravo. Dokle god čekaš da ti drugi napravi strategiju, da ti posluži strukturu, da ti kaže šta da kažeš klijentu, znači, nedavno sam dobila upit, pa jel imamo negde sad obrađeno šta radimo s klijentima kad tek pregovaramo s njima, kad ulazimo u saradnju? Stop, to ne. Gde si ti, čoveče, u svemu tome? Ajde da vidim prvo kako ti to radiš. Ajde, pitaj me konkretno da li je ovo moje dovoljno dobro. A ne, šta kažeš ti samom sebi, ja sam nesposoban, ja ne znam da razmišljam, za sve mi treba neko drugi. Ljudi, to je katastrofa. Znači, zašto ljudi vole, zašto stranci vole da rade s nama, pogotovo iz ovog područja, da kažem, i sa Srbijom. Znači, vrlo je često u komunitima da se kaže, oh, I have a team from Serbia. Zašto? Aha, nisam to znao. Da, zato što... Ponosni su na nas. Wow, neko je ponosan na nas, ljudi moji. Pa da, zato što nas poistovećuju direktno sa Estonijom, na primer, sa Belorusijom, sa Ukrajinom. Znači, odatle dolazi IT šlag, da tako kažem. Odatle dolaze ljudi koji su pre svega analitični, tačeni, okej su s tim da ne znaju engleski perfektno. S tim što mi stvarno se odavde trudimo. Znaš, ti sad odeš u Grčku na letovanje, Grci zavise od turizma. Pazi, turizam im je glavna industrija, oni ne znaju engleski. Da. Ne znaju se sporazumeju. Znači, ti sad, ako znaš engleski, moraš da ga zaboraviš da bi pričao s Grcima. Da. Razumiješ? Ja bih bre progovorio kineski, čoveče, da mi dolaze Kinezi ceo život kao turisti. Kinezi dođu u Srbiju da rade i nauče srpski. Nauče srpski, tako je. Uzmu srpska imena.
Sad će dođe Mihajlo. Mihajlo došao da priča s tobom, razumeš? Bukvalno. Mihajlo Li. Li. Am. Da, da, da. I razumeš, znači moraš da daš, moraš ti da daš svoj deo kolača, brate. Neće sama ta torta da se napravi. Bravo. Moraš ti da bre umesiš dobar deo. Ja mogu da dođem samo to da začinim, da ukrasim. Da to estetski izgleda kako valja. I da ti kažem, ja, znaš šta, ovde vidiš sad da si ovako uradio ovo ili ovo, e, još bi ti bilo bolje. Tome treba da služi Bravo. Mentor. Meni se ovo toliko dopada, ljudi. Ovo stvarno niko do sad nije rekao. Ovo, nemoj i da me hvališ toliko. A ne, ali stvarno, Ivana, mislim, bez i malo pretrivanje, ovo je fenomenalno. Zato što svi pričaju, uradiš ovo, uradiš ono, dum, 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 a to ti ovako, krećeš i ćao, to je to. Vrlo je bitno da kažemo da postoji čitav jedan pred, kako da kažem, rast, pre nego što dođemo do tog prvog zvaničnog koraka. Neki put, evo, ja sam baš skoro vodio jednu filozofsku malu debatu s jednim čovjekom, kao da li su ti hajpovi u suštini koji se stvaraju u svetu marketinga okej ili nisu okej? Ja u trenutku kad sam ušao u svet onlajna, poslovanja, ja sam ušao zahvaljujući hajpu. Lik mi je prodao priču kako je jedan polumucavi lik koji izgleda blago retardirano, koji drži ček od $10,000, koji je rekao da je zaradio za par meseci. I ja sam pomislio, bože, pa rekao, valjda, ako je ovaj zaradio, mogu i ja. Nisam tako sigurno gori od njega. Da. Ali, ne, pa, mislim, ono, ajde budemo realni. Šta je to desilo se? Naravno, nisam zaradio pare. Naravno, to me je stavilo na put od ne znam koliko godina frustracije. Ono, ali ja sam onda krenuo da učim i zakoračio sam, ali neko mi je prodao tu priču. I sad je tu veliko etičko pitanje. Da li je to bolje da te neko uvuče, zaintrigira, pa da ti kreneš, ili je bolje odmah reći nekome hladnu istinu i puf, ono. Šta misliš o tome? Baš mi interesuje tvoje mišljenje. O hajpu? Da. Jo, ja sam sigurno, imam jako, ovo će trajati 6 sati. Ajmo neko. Mislim da moramo da malo pogledamo stvari dalje od toga. Naprimjer, meni sad iz te debate, ja vidim da ni jedan ni drugi nemate duboko poznavanje marketinga. Da. I to je skroz u redu, to nije vaš kor vašeg delovanja. Kad imamo malo više iskustva i to nas zapravo interesuje, vraćamo se na, ja mnogo volim tu naučnu stranu, pa onda dođeš do toga da razumeš kako ono što zovemo biohacking i ono što zovemo behavioralizam iz psihologije. Znači, ti kad razumeš kako ljudski um funkcioniše, tebi je jasno čemu služe hajpovi. Ne znam, sad mi je žao, ne mogu da citiram ko je to rekao, ali kaže, mi ljudi smo zavisni od noveltija. I sad, Ta reč novelty, to ne mogu čak ni da prevedem na naš jezik. Ali nešto najbliže tome bi bilo stalno nam trebaju nove stvari. Zašto moraš svake sezone da kupiš novu jaknu? Čizme. A dobre su ove prethodne. Novelty. Da. Zašto moraš da menjaš nam? Šta fali namještaj iz 60-ih? Ako je funkcionalan, dobro održavan. Šta mu fali? Fali mu, zato što više ne radite. Ne radite više. E, to je trenutak noveltija. I sad, to kad znaš, ti to možeš da prebaciš u drugu prizmu, tipa hype. Šta je hype? Predstavljanje nečega što je od uvek postojalo u drugu formu. Ti moraš da napraviš neki vid. Mora oscilacija neka da postoji, inače prođe ti pored toga. Pa, nedavno sam radila newsletter, 5 Black Friday kampanja koje stvarno vredi da sačuvaš. I to su ti, jedan od tih primjera je bio, ljudi su radili klasičnu kampanju popust 20% i dali su još neki proizvod gratis. Nije to uopšte bila loša kampanja u smislu vrednosti, ali je dosadna i već je viđena i svi to rade. Znaš što su oni carevi uradili? Napisali su naslov potrebno odobrenje. I ispalo je kao da je sad tebi zalutao
mail umjesto mom šefu da ode, otišao je mojoj newsletter listi. I svi su otvorili, i onako forward, znaš, forward dve tačke, potrebno odobrenje. I kao u fazonu, to su ljudi koji su navodno prvi videli, videli tu, taj kao discount, odnosno tu akciju. I eto, ti si došao u kontakt sa nečim što nisi sreo do sada. Mi sad svi znamo za freelancing platforme. Nama sad treba nešto novo da nam se desi u sferi. Šta imamo sada? Imamo, pazi ovo, short form video. I imamo video editing. Zašto? Zato što to sljedeći hype. I ciklično je. Stalno nam treba nešto novo. I freelancing tada je bio nešto prezentovano kao... Koje godine si ti krenuo sa freelancima? Ovo je bilo konkretno pre freelance. Ovo je bilo 3 godine pre freelance. Ma koja to godina? To je, boga mi ima 10 godina sad skoro. Ovo, 8, da, 11 godina. Ja sam, na primjer, krenuo sa freelancom na e-lensu. Ne znam da si ti zakačio e-lens. Znam, bio je tada e-lens. I sad, tada ti je freelancing bio predstavljen kao mesto gde ti možeš brzo i lako da dođeš do tamo nekih stranaca. Znači, manje se mučiš. Svi su ti, svi koji traže radnike su na tom mestu. Znači, bio je odesk u to vreme, koje sam ja, na primer, odmah otpisala, je bilo jako puno Indijaca i bilo mi jasno da gde su Indijci, nema šta mi da radimo, jer su oni bukvalno radili za dolar dva. Jesu. Da. I to oni su upropasti, ili freelancer.com. Znači, bio je, tako je, ODS se posto je spojio sa e-lensom i tako sad imamo Upwork. Čini mi se, bar da je tako priča. A freelancer, da, to je platforma koju sam ja bukvalno prekrižila, kao neću ni da pravim profile tamo, jer oni su već i ta platforma ono, spržena, što bi se reklo. Tako da, tad je to bilo, znači, prodano nama kao... svet je tvoje tržište, ceo svet je tržište i možeš da zaradiš i tipa 1000 evra, što je tad bilo značajno, radeći povremene poslove. E, to je bio freelance. Znači, nešto kao, kako se zove to? Pa, kao fizikalni radnik na... Da, samo online. Samo online, da. Meni je, ne baš glamorozno. meni je konkretno ovaj lik je bio, to je bilo neka network marketing priča, nešto, znači neka kompanija koja je pukla, pričao sam već x puta o tome, ali je dosta zanimljivo bilo, dosta nekih, ja sam stvarno dosta naučio u stvari, i tad se otprilike pojavio Digital Marketer blog, koji je bio ono wow, tada za mene je to bilo otkrovenje i ja sam sebi postavio cilj tada u tom periodu, pošto kad ljudi počinju imaju dosta vremena, nemaju mnogo posla, je li tako, logično, i onda sam učio ko manijak, ono, bilo je okej, okay, ne znam ništa o ome, čitat ću Digital Marketer blog post svaki dan, a njihovi blog postuju stvarno bili dobri. I kupio sam i njihove proizvode i svašta nešto, bio sam i onom njihovom mesečnom pretplati i svašta nešto. Sve isto. Došao sam do još neki kurs na razne načine, ali no, nebitno, mašine, znaš onaj mašin kurs što je bio tada svoje vremeno, njihov najskuplji kurs za email marketing. Imam ga i dan danas negdje na hard disku. Znači... Nisam ja bila u email marketingu, ja sam tamo završavala neke druge sertifikacije. Da, sakupljaš se sertifikata. Jeste, da, posle su bili sertifikati, ali to je tako jedno dobro mesto bilo, gde sam ja praktično prvi put naučio neke stvari o marketingu, okej, ono kao, sad razumem. I to mi je mnogo značilo kasnije kad sam počeo da radim na Fiverru, jer kad sam ulazio u konverzaciju sa ljudima, mojim klijentima, bilo je kao, ovaj lik me razume, kao, znaš, nije bilo potrebno mnogo da pričaju, ja sam već znao šta im treba, znaš. Tako da, taj aspekt edukacije mi je mnogo, mnogo značio. Reci mi, molim te, kako ti vidiš freelance zajednicu u Srbiji? Kako ti doživljavaš? Mnogo me interesuje. Ovo je bilo tako jedan divan razgovor. Sad me interesuje tvoja perspektiva za kako ti doživljavaš i gde ti misliš da bi mi kao freelanceri mogli da rastemo? Pa, mislim da to baš zavisi od subjektivnih preferenciji.
Ja jesam počela kao jedan običan, ono, common freelancer. Mislim, u prvoj godini freelancinga, tad na tom Upworku, ja mislim da sam zaradila nešto između 70 i 80 hiljada dolara, tako nešto. Zato sam se ispržila godinama kasnije. Jer targeti, šalim se. I ne šalim se, bilo mi je potrebno svo to iskustvo da bi danas bilo ovako. Opet ću da se znači, nadovežem na taj trenutak, da sam zahvalna što sam taj put prošla. Mislim da ljudi treba da probaju svašta, uključujući freelancing zajednicu u Srbiji. Ono što mislim da ti radiš prelepo jeste što baš okupljaš ljude koji su spremni da naprave neku promjenu. Ja bih voljela da sam početnik u freelancu i da sam deo takve zajednice. Znam puno njih koji su kod tebe u community-u i znam koliko im to znači. Ja sam krenula u solo priču kada nije bilo mesta za podršku kod nas, a meni je ta podrška trebala. Meni je tad ta podrška trebala, iskreno. I znaš, kad moraš sve sam, kad nemaš koga ni da pitaš, ni da se posavetuješ. Sada ne pričam o tome da budeš bezobrazan, razumeš, i da tražiš, što bi se rekao, levo preko pogače, nego da stvarno sve si probao, opet ću da se vratim na ono tvoje odgovornost, sve sam probao, zakucao sam, ne znam šta ovde da radim, ne znam. Danas sam aplicirao na 10 poslova, nijedan mi nije prošao. Ovo je moja poruka. Jel može neko da mi pomogne kako to da jel treba negde nešto da preimenujem, jel treba nešto drugačije da napišem, jel treba još nešto da dostavim. To je konstruktivno pitanje. Ti kad dođeš kod mene u moju zajednicu, pošto imamo i mi taj neki mali community, znači prvi post koji vidiš je kako se postavljaju pitanja. Zato što ja ne mogu da čitam misli. Bravo. Ja ne znam šta to znači. Moraš da mi snimiš svoju situaciju. Moraš da mi objasniš šta si ti sve preduzeo, pa ćeš onda tek da tražiš pomoć. Baš bih volao da vidim taj post. Posađu njega. Da. To je super. Nikakav problem. Kao to mi treba ako ubiš. Da. Da, okačit ćemo tu grupu definitivno. Kako? Možda samo moraš kredit da daš. Evo, problem. To je to. Tako da, značilo bi mi i mislim da je značajno što danas ljudi to imaju. Opet ti kažem, tanka je linija, tu traži dosta od tebe, postavljanja granica, kako ta podrška izgleda i kada je ta podrška na korist. Znaš, drugo je sad, tebi treba da nekoga podržiš i sad oni te svi napadaju, a druga stvar je ti hoćeš da napraviš ono značajni pomak u nečijem životu. Znaš, ono kao imaš, imaš cilj s namerom. To jest imaš nameru iza cilja, to je pravilno reći. I šta to znači? Upravo ovo. Ej, on je radio to, to i to, tu je stao. E, zahvaljujući tome i tome i tome što smo uradili, on je odatle otišao tu ili otišao tu ili otišao tamo, gde god. Pomerio se sa svoje tačke. Tako da, sjajno je da postoji zajednica, nije sjajno da to zloupotrebljavate. To nikad nije sjajno. Zato što bukvalno sami sebi pravimo na taj način protivuslugu. Mislim da treba probati sve. Znači, treba probati i outreach kroz Facebook poruke. Treba probati outreach kroz Messenger i kroz email. Treba izaći, šta god da se radi, samo da izađeš iz, što bi ja rekla, iz mraka, sve je bolje. Sve je bolje nego da ne radiš ništa i da kukaš kako ti je Vučić kriv, na primjer. Oj, seci ovo. Ali odmjeno, sve je bolje od toga da kriviš zlu sudbinu bilo za, koga, za tvoje život. Divno. To je mislim da je nešto što ja stalno pričam i baš mi je drago što si ovo rekla, jer to je suština, ljudi, nema krivaca, mislim, ono, ogledalo. Ogledalo. Znaš što mene najviše nervira u našem društvu i to baš želim da se promeni? Jako čest feedback koji ja dobijam od mojih polaznika je najviše volim što si jedna od nas. Bukvalno je to rečenica. Prelepo.
Šta to znači? To znači da ja nisam, sedim, onaj mudrac sedi na, i sedi na vrhu planine, meditira i kao u ponoć, da. Šestog Pustite dana. Pustite kampanju sada. Sada je trenutak, javila se. Kucajte ove ne, ključne znači reči. Ja bez pardona pričam o, o svemu, o, o svim i failovima koje sam prošla. Znaš, nedavno sam bila na nekom okupljenju, ja kažem, ovo je treća agencija koju pravim. Imam dve neuspele agencije sebe. I onda ide rečenica, ali sada sam mudrije i iskusnije. Sad znam, bar znam one prethodne greške koje neću napraviti. I uopšte taj narativ, jao, i glup si, jao, aj sad ćemo da te ismevamo zato što ti nije uspelo iz prve. Meni je totalno ono, nejasan vibe. Ja moram da dodam nešto na, na ovo, a to je da ja se fascinirao kad sam čuo da u Velikoj Britaniji, kada tražite neke poslovne kredite, recimo za otvaranje novog biznisa ili nešto, neće da vam daju kredit ako niste spržili bar jedan biznis pre toga. Znači, kao šta, kao prvi ti biznis, idi ko neku drugu uzme kredit. Ne daju ti ljudi, hoće bre, kažeš imam propalu firmu. E, daći. To, to je to, ljudi, iskustvo, iskustvo se ceni. Jedino kod nas postoji taj neki loš, ajde kažem, način razmišljanja, da je kao neko ko je imao fail, on je sad kao, nema njega, on nema pojma. Nije tačno, ima iskustvo, čovječe. Da, iteracija. Moramo da prođemo iteracije. Inače, ne znamo da cenimo. Stvarno, ja sam, iz ličnog primjera, možemo da završimo posle toga. Moj prvi posao je, bukvalno neko bi rekao, posao snova. Znači, ja sam radila sa ogromnim budžetima. Ljudi mi otvorili svet Google Ads-a. Tad sam ja bila, šta je ovo glupost neka, ja se bavim marketingom. Kao Google Ads. Google Ads je zapravo bio, bio pravi način da ja naučim kako da budem štedljiva i ekonomična s novcem i da ni od čega napravim nešto. Da od malog napravim veliko. I da od velikog napravim još nešto veličanstveno. Top. Savršeno. I, znači, meni je došla ta firma, mi smo jako brzo porasli sa 3 države na 12 država. Ja sam to sve hendlala sa još 2 kolega u timu. Mnogo nekog lutanja i to je moralo da se desi. Ali znaš šta mi se desilo? Što sad ja iz ove perspektive kažem, kako si mogla? Desilo mi se da sam otišla možda 2010. godina. Odlazim na e-trgovinu, neka konferencija koja se bavi e-commerce-om. Joj, kako je mene tad, ja, opet klinka sam bila, znači, ne znam, ispod 25 godina, 24. I šta se dešava? Odlazim na tu konferenciju i shvatam da oni nemaju pojma šta je e-commerce. Nemaju pred, sećam se, politika izlazi sa svojim veličanstvenim planom kako će da rade subscription model novina. Ja počela se smejem. Ljudi ne koriste internet u Srbiji to vreme, razumeš. Koliko je to bilo ono, kad umisliš... Ali politika je. Mislim, to sam morala sad da kažem, zato što ne znam da li da... Čitavci politike, ne znam da danas ima čitavci. Da danas postoji da, politika, nisam ni sigurna, ono, ima. Perfektno procenjena ciljna grupa, ono, nema šta. I tako naslušam te priče, kao fazon sam, bože, kako ovo bilo gubljenje vremena i para. Srećom firma platila. I to u meni, bio je samo jedan lik, stariji značajno od mene, tipa tata može da mi bude, koji je nosio bedž sa LED svetlom, cloud. I on je tad prodavao cloud rešenja. On je bio vanzemaljac tamo. Znači, to vreme i dalje CD je tvoj najbolji prijatelj. Ko ima USB sa nekom jačom memorijom, stvarno faca, razumeš? I sad, on je prodavao tad cloud rešenja. Ti dalje ne znaš šta priča. On je, znači, to kroz oblak. Sve ti je na oblaku. Tako je pričao. Sve ti je na oblak. Kakav oblak, zato čemu pričaš. E, tad se u meni javila jedna doza nezdravog samopouzdanja. I to ti je klasičan Dunning-Kruger efekt. Ja sam bila okružena ljudima koji pojma nisu imali. I odmah sam išla, to je to, bre, ovi ljudi, bre, šta ja sam, bre, doktor za ove ljudi.
E, to je moglo da bude početak mog kraja. Da se nisam nivelisala ubrzo i shvatila, aha, okej, okay, imam još tuče, dobro je. To su, mislim da je to razvojni put svakog preduzetnika. Ono, krećemo od te faze kada nemamo samopouzdanje, pa onda dobijemo samopouzdanje sa prvim malim istinama, kako kaže Ivana. Onda skreneš negde levo da Bukerkija i napraviš problem. Da, skreneš levo kod Bukerkija i završiš na Mount Everestu. I kako se zove... I onda, pogrešna planina, Ivana, i onda shvatiš, ne, nije ni ovo, dobro, ajmo nazad. Tako da, ljudi moji, koliko je to lepo. Mislim, to je upravo ono, ja se iskreno nadam da ćete imati ovakve iskušenja o kojima Ivana priča, da što znači da ste ostvarili neke ozbiljnije poslovne rezultate. Ali sve to deo te priče. Evo, ako ništa drugo, mogli ste sad bar da čujete kako se ona nosila sa time. Nije se nosila, šali se. Dobro, uz pomoć, naravno, supruga i svih ostalih životnih situacija koju ste učile i tako dalje. Ja sam jako puno naučio iz ove naše priče i beskreno ti zahvalan što si podela sa nama. Baš ti hvala što si me zvao. Hvala i tebi i nadam se da ćemo imati još neki put priliku da se ispričamo. Vidjet ćemo. Hvala ti puno još jedan put, pa se onda vidimo u nekom sledećem podcastu. I hvala ljudima iz ICT Hub-a koji su inače naši sponzori ove emisije. Ćao!